Dok su bebe u maminom stomaku, bebe se umiruju tako što slušaju otkucaje srca, mamino disanje i mamin glas. Zato ne bi trebalo nikada bebe da ostavljamo da se uspavljuju u totalnoj tišini. Mi smo recimo našu decu uspavljivali tako što smo im pevali, tako što smo čitali bajke. Tu smo se u našem, kako bi deca rekla, velikom krevetu se uspavljivali, mazili, golicali pred spavanje. A kada bi se oni uspavali, mi bismo ih prenosili u njihove krevetiće. Šta je bitno? Svi znamo da je san značajan za svako ljudsko biće, a za bebe i za malu decu naročito, jer utiče dobar san na rast, utiče na njihovo raspoloženje. I ako je krevetac u kom spavaju udoban, siguran, znamo da će se naše dete probuditi raspoloženo i spremno za nove izazove tog dana. Zato mi je veliko zadovoljstvo što ću danas sa svojom prijateljicom Radinom, izvoli Radina, da vam predstavimo Loreli Bertoni set. Hvala na pozivu. Izvoli, dobrodošla. Radujem se što ćemo krenuti prvo od prenosivog kreveca, a onda ćemo pričati o dušeku i pričati o sedištu, automobilskom sedištu. To je set koji od sada može da se pronađe kod nas na shopster.rs. A ako planirate putovanje, ako vam je potreban ovakav jedan set za put, brzo na shopster.rs ili pozovite 011 45 45 400 ili skenirajte QR kod u dnu ekrana. Pa da počnemo, što bi rekli, od početka. Predstavljamo prenosivi krevetac. Po čemu se on razlikuje od ostalih? Ja znam kao mama koliko on meni bio bitan kada krenem na put. Tako je. Loreli prenosivi krevetac Muna Light ima čvrstu konstrukciju i stabilnu podlogu, a svi znamo da nam je najvažniji aspekt prilikom odabira kreveta zapravo sigurnost. Tako je. Izuzetno je jednostavan za sklapanje i rasklapanje i kompaktan i lagan za nošenje i transport. Dolazi sa torbom za nošenje. Ono što se meni dopada u ovim prenosivim krevecima, to je to što deca mogu i da se igraju toku dana u njemu, sa svojim igračkama, pa da to bude kao ona njihova mini igraonica, da se naviknu skroz. Ne bi li se uspavljivali u svom krevecu? Ja sam imala problem da se uspavaju, recimo, u krevecu. Jeste, Irena. Pored toga što se koristi kao krevet za spavanje, može da se koristi i za igru, s obzirom da ima stranice od mreže i platna, tako da isključuje mogućnost udara. Kada biramo prenosivi krevetac, jako nam je bitno da on bude i lagan. Pored toga što je na prvom mestu da on bude siguran, bitno nam je i da bude lako prenosiv, da bude onako fleksibilno sve i jednostavno. Možemo da kažemo koje su dimenzije kada je rasklopljen krevetac, a koje su dimenzije kada je onako sklopiv u svojoj torbi. Dimenzije kreveca su 120 dužina, 60 cm širina i 74 cm visina. Mm-hmm. Dok je krevetac koji je spakovan u torbu 20 x 20 i 74. Težina kreveca iznosi svega 7,95 kg. Divno. Ono što ide uz ovaj set i što bi trebalo da napomenemo je dušek. Ja bih volela sada da ovde pokažemo. Ja znam da on ide u, jel tako, 4 dezena. Ovo je jedan. Evo, Medo, spustit ću te ovde. Da pokažemo mi samo kako izgleda. Evo ga dušek. On se sklapa, jel tako, 3 dela. Imamo 4 dezena. I on ide u setu zajedno sa prenosivim krevecem. To je, dimenzije su 120... 120 sa 60 i visina dušeka je 5 cm. Tako je. A ono što je meni isto značilo mnogo kad su mi deca bila mala, što sam ja mogla da ih ostavim i na ovom dušeku da se igraju kada smo negde na putu i kada uživaju sa svojim igračkicama, pa onda nekada izvadimo i koristimo i van kreveca. E, sada ću da vratim. Se vidi kako je on lepo uklopiv, divnog dezena. Radina, ono što nismo rekli, to je za koji uzrast dece je namenjen prenosivi krevetac? Prenosivi krevetac Moonlight namenjen je uzrastu deteta od rođenja do 15 kg. Takođe je važno da spomenemo da imamo jednu fiksnu poziciju visine za spavanje, odnosno jedan nivo. Ispod dušeka nalazi se podloga koja nam služi za pakovanje u torbu.
Znači da sve zapakujemo i možemo da ga lagano prenesemo. Tako je. Mi smo sada predstavili dva dela seta koji možete da kupite na shopster.rs, ali nekako kad se kaže Lorelli Bertoni, zna se zasigurno da je to brend koji je za jednu odličnu bebi opremu. Bar mi roditelji imamo poverenje u tako nešto. Sada smo predstavili dva proizvoda iz seta, ali kada skenirate QR kod, vidjet ćete da se tu pojavljuje i treći proizvod. Nije nikakva greška, set od tri predmeta je u ponudi na shopster.rs. A taj treći proizvod je automobilsko sedište, tako da ste totalno opremljeni za jedno dobro putovanje sa decom. Pogledajte, to je to auto sedište. Isofix, Aviator. Ja bih ovo kupila, ali zaista. Kada sam se spremala za emisiju, detaljno sam sve proučila. Jer nekako roditelji kada imaju iskustvo, sa prvim detetom uglavnom birate dezen. Da li vam se uklapa uz auto, da li je detetova omiljena boja, vaša omiljena boja. Ali već kad dođe drugo, treće dete, onda ste sigurni da je najbitnija sigurnost i udobnost. I upravo nam to nudi Isofix. Ja bih voljela, Radina, da na samom početku kažemo prvo šta je to Isofix vezivanje. Lorelli Aviator auto sedište obuhvata kategoriju od rođenja do 36 kg, što znači od rođenja pa dokle god da koristimo sedište. Prilikom montiranja koristimo integrisane Isofix držače koje fiksiramo na Isofix tačke u automobilu i time omogućujemo čvrsto postavljanje. Ukoliko u automobilu ne postoji Isofix sistem, možemo sedište montirati i pojasevima. Sigurnosni pojasevi su u te pet tačaka vezivanja i podesivi su u tri pozicije. Naslon sedišta ima više pozicije, tačnije jednu poziciju kada je okrenuto u suprotnom smeru, ovako, i u toj poziciji koristimo od 0 do 13 kg. Nakon toga sedište okrećemo u pravcu kretanja i u toj varijanti imamo četiri pozicije. Naslon sedišta prati visinu deteta i podesiv je na 11 različitih pozicija. Sedište poseduje odličan sistem bočne zaštite, Side Protection System i Evropski sertifikat o bezbednosti. I ono što bih dodala, to je da se svi ovi delovi od materijala autosedišta peru u mašini na 30 stepeni, dakle da uvek budu čisti i mirišljavi. Evo je, beba je spremna. Hoćemo da je stavimo. Može. Znači, postavljamo bebu i koristimo pojaseve u pet tačaka. Kad kažemo pet tačaka, šta to tačno znači? To tačno znači preko ramena, između nožica i oko struka. Ovde imamo kopču i na klik. I beba je spremna. Fiksirali smo Isofixom, stavili smo kajšiće, uvezali bebu. I sada šta možemo da uradimo? Možemo da nivelišemo naslon, sedište. Naslon može da se niveliše, rekli smo već, u suprotnom pravcu u jednoj poziciji i u pravcu kretanja u četiri pozicije. Što se tiče naslona? Naslon je podesiv po visini u 11 pozicija. Tako da dok vaša beba raste, raste i sedište zajedno sa bebom i ne moramo da razmišljamo da li treba neki dodatni uložak za glavu kada preraste sedište, jer ovo sedište sve to poseduje. Šta još imamo? Važno je da dodamo da sedište ima odličan sistem bočne zaštite, Side Protection System, i da poseduje Evropski sertifikat o bezbednosti. Tako je. I to je treći proizvod u okviru seta. A danas smo predstavili Danas smo predstavili idealan set, autosedište, prenosivi krevetac i dušek za krevetac. I ono što bi trebalo da podsjetimo naše gledalce, da samo na Shopsteru možete ovaj set da pronađete. Dakle, ako planirate putovanje, duže ili kraće, što da ne, ako odete samo do bake i deke, a dete se veže za svoj krevetac, a u tom krevecu smo čuli da može i da se igra, a ima i udobnu prostirku, odnosno dušek i sedište koje je apsolutno sigurno za vožnju vašeg deteta,
pravac.shopster.rs ili pozovite 011 454 4400 ili skenirajte QR kod u dnu ekrana gde će vam se pojaviti nazivi tri proizvoda ovog seta. Nadam se da ste uživali. Polako planirajte kupovinu, jer znate ono kada dobijete tek dete, a mnogi roditelji koji tek planiraju porodice već počinju da kupuju stvari unapred. Tako da to je velika stavka i udara na budžet, ali mora da se planira kako treba, ali kada smo sigurni da je nešto dobro, kvalitetno, onda nam nije žao da planiramo i da damo novac. Radina, veliko mi je zadovoljstvo što si danas bila kod nas, što smo Lorelli Bertoni predstavili brend koji je, da kažemo, zaštitni znak za bebi opremu i da smo mi roditelji sigurni kada poslujemo sa ovim brendom. Hvala ti, nadam se da ćemo se uskoro videti sa nekim novim, zanimljivim i sigurnim proizvodom. Biće mi zadovoljstvo.